Pa iz razloga toga što ga niko neće, što su ljudi ukinuli stoku, nemaju kome davati sjeno, posadili malne, sad im je niska cijena, pitanje kako će oni proći, ali meni je do mene. Znači ja moram očistiti, ja to što je blizu grada, znači u centru je, moram ja to očistiti, ne bi, ne znam ja danas, sutra, svašta nešto, na kraju krajeva pojavili se i te zmije. Neću da mi ljudi gledaju poprijeko, a ipak je to iziskuje velike troškove. Znači ja moram sad platiti čovjeka da pokosi, pa moram ga osušiti, pa onda ga zapaliti. I opet dežurat i možda dobiti neku pasku od, šta ja znam već koga, od policije ili od vatrogasaca, što nam nisi javio ovako i nako. Kome, šta i kako javio. Ali rekao si da si zvao ljude da im daš besplatno sjena. Dao sam i platio čovjeku da mi pokosi. Znači, platim da mu pokosi. On izabrao ono što je lijepo, balirao, otjerao, a ono ostalo što ne valja, s kojim sam se ja pogodio, da mi očisti to što ne valja. Da otjera, da uradi šta hoće, da zapali, doći on to nije uradio. Znači, platio sam da se pokosi da bi ga zapalio. A što mislite, zašto ljudi ukidaju krave, ne želi stoku? Zato, oni misle da im je lakše oko malina. Oni misle, doći vidite i sami. Prošle godine je bilo 3,5 marke, tako bar prati medije, a ove godine im daju marku i po, prema tome bilo je slučajeva da bacaju na ulicu da i tako da. Znači, prevarili su se oni koji su ukinuli stoku, prevarili su se grdno, jer malna je ko malna, tretira se, zagađuje i navodno poslije 5 godina tu ne može uspjeti ništa. A je li tužno da se pali sjeno je? Pa nema ovo. Ne samo kod vas, nego inače. Ja ne pamtim, znači, za 3 godine mi bit će 70. Nikad u životu nisam čuo da je neko zapalio. Dono za godinu dana, dvije, kaj se to već pojavilo, a sada već to uzelo maha i prema to. Ma nemaš kud sa njim. Kraj kraja, ne može, nemam ja. Što će mi? Au.